kada je počela blokada, ja sam bio uveren da se ponavlja 2014. godine. Bio sam potpuno iznenađen tim medijskim skokom. Jer su 2014. N1 se pravio da to ne postoji. To je tad bila vežba. To se pravila se jedna intergeneracijska grupa, stizale su pare, to ima i inostranih para i tako. Kada sam video da pada ceo univerzitet, ja sam shvatio da je to udar na naš način života. Na onu demokratiju jadnu kakvu imamo. Sa raznim Đinđićima, Tadićima, Vučićima, koji vladaju sa onim što imaju. A ne sa tim našim snom o demokratiji. I ja sam onda izašao na sredu i video sam da veliki broj se pravi da to ne postoji, njih prezirem, a jedan broj video sam da brani nešto što je nebranjivo. Sad, u međuvremenu moram da vam kažem, ja više uopšte nemam potrebu da ukazujem na mane vlasti. Dakle, ja se sad osjećam kao neki grčki demokrata koji u jednom trenutku kad prvo Mussolini da Hitler napadnu Grčku, kaže ja ne mogu da razgovaram i da govorim o tome da general Metaksas je diktator. On nije diktator. On je Grk, on brani Grčku.